Napravili ste dobru saradnju sa Darkom Marićem koji je doveo Kineze u kontaktu, ste s njim imali šanse da Kinezi ponovo dođu. To je bilo velika dobit za Pirot i za Radničke. Ima šanse i naravno ja, Darko Marić je menadžer, ja sam predsednik Fudbalskog kluba Radnički i ja samo pokušavam da postavim relacije onako kako treba. I stalno ono lebdi u vazduhu šta imamo od saradnje sa menadžerom. Ja sam tu veoma konkretan. Time što su šest Kineza boravili u Pirotu, a mi nismo imali nikakve troškove ili je sve plaćao neko drugi, Radnički je dobio spavanje, odnosno karantin i za Mladince, zahvaljujući njemu i prvi tim. Time je Radnički dobio nekih 400-500 hiljada u vrednost u novcu koju bi mi morali da platimo iz kase kluba. Mi to nismo platili, nismo imali nikakve troškove i to je samo jedan benefit i korist Radničku. Ja se upravo zato nadam da će nova grupa ili ovi isti koji su bili ovde Kinezi doći, možda bi mogli da nam čak i pomognu kada je u pitanju oblanjski pogon, ako su u pitanju rezultati, ako imaju pravo igranja, a opet iz toga da imamo neku korist za fudbalski klub Radnički.